načelnika komunalne milicije Beograda. Ovoga vidite naš gost, gospodin Ivan Divac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ivane, kakva je situacija tokom ovog vikenda bila? Mi smo sa vama razgovarali o tome da je veliki broj ekipa na terenu, da se prate razna okupljenja, da je bilo veliki broj nelegalnih žurki shodno tome da kafići i restorani ne rade, uvek se nađe put za slavlje i piće. To su najčešće bile privatne proslave svojevremeno. Kako je to ovoga vikenda? Da li smo se dozvali pameti ili je i dalje ta želja jača od straha od korone? Što se tiče ovoga vikenda, ja moram da kažem, kao i uvek do sada, ogroman broj ljudi poštuje mere koje su propisane od strane kriznog štaba. Svi znamo da je rad u ugostiteljskim objektima zabranjen u celoj Srbiji u posljednjih već dve nedelje. Imali smo jednu specifičnu situaciju. U subotu veče postoji jedan ugostiteljski objekat na Vidikovcu, Kennedy. Radi se o Kennedyju. Mi već 7 dana imamo operativno saznanje da taj objekat radi. I samo da bi građanima dočarao šta sve, čime se pojedinci služe, a on svakako spada u manjinu koja zloupotrebljava svoj položaj. Pored ugostiteljskog objekta postoji stan. Oni su taj stan ili zajmili, kupili, ne znam šta su radili. Uglavnom koriste vlasnici taj stan. Izbušili su zid između ugostiteljskog objekta i stana. Ljudi kroz stambenu zgradu ulaze, kao da ulaze u stambenu zgradu, ulaze u stan i stan ulaze u kafić. Spolja deluje kao da ne radi, a mi znamo da kafić radi. Pritom, on je do te mere bio drzak i bezobrazan da ni nama ni policiji neće da otvori vrata od lokala. Za ovu subotu smo se pripremili jer smo znali da će se okupiti opet. Obavešten je na vreme nadležni tužilac od strane policijske stanice Čukarica, angažovana je interventna jedinica 92. Znali smo da unutar ima preko 100 lica u lokalu, uveče negde oko 10 sati. Na naše pozive da otvori vrata nije hteo po odobrenju dežurnog tužioca. Interventna jedinica je provalila u lokal. Ušli smo i zatekli smo preko 100 ljudi u tom trenutku u lokalu. Subota veče, kada već dve nedelje cela Srbija zatvorena, svi čekamo kada ćemo da se vratimo. Koliko toliko normalno životu, postoji čovek koji misli da je pametniji od sistema i koji misli da tako što će iznajmiti stan, pored probiti vrata i ostalo, da on može da rada, svi drugi treba da sedimo i da ne radimo ništa, a on to može da radi. Čekajte, dakle, mi imamo osobe koje su svesno odlazile tamo, znajući da je to... Dakle, možemo li to gledati i ovako? Da to nije samo jedna osoba koja je zapravo, to je taj vlasnik koji je napravio celu tu kombinatoriku i organizaciju, ali su to vrlo svesno dolazili ljudi i ja verujem, niko tu nije imao ni maske, niti je bilo... Niko ništa. Svi su sankcionisani, ali to je manje važno. Svi su sankcionisani, ali to je manje važno. Važno je da i dalje ljudi, pazite, u gradu od... Preko 2 miliona... Je to ovaj snimak što gledamo sve? Ne, ovo je iz studenjaka. Ovo je ovdje bila posebna žurka. I taj snimak se pojavio, video sam u medijima sa Vidikovca, pojavio se taj snimak. A ovo je iz studenjaka, to je bilo okupljanje, neku utakmicu su gledali, nemam pojma šta već studenti. Ali hoću da vam kažem, u gradu od preko 2 miliona ljudi, kada se okupi 100 ljudi, to je zanemarljiv broj, ali je to ipak okupljanje koje prouzrokuje širenje zaraze. I hoću da vam kažem, ako svi trpimo i čekamo da se ovo završi, zašto su oni pametniji od nas? I samo ovo što sam ispričao vam samo govori čime se sve bave kako bi otežali rad organima koji treba kontrolišu, pre svega komunalna milicija, sanitarna inspekcija, turistička inspekcija i redovna policija. I to daje negde, nažalost, ne za pravo, jer mnogi ljudi su vrlo svesni situacije koje se nalazimo i svesni su toga da svi mi u ovom trenutku, danas, posle godinu dana od početka pandemije, imamo nekog svog koji je bio zaražen, koji je nažalost preminuo. Da li je to u porodici, da li je to neki rođak, prijatelj ili poznanik. I mnogi ugostitelji zaista danas muku muče. Zaista su to egzistencijalna pitanja, to što su zatvoreni restorani, što su zatvoreni kafići, ugostiteljski objekti u svakom smislu. I nekako, pored sve te muke, se bore s tim. I onda kada vide ovakvu situaciju, oni ne mogu ništa drugo pomisliti, ako može on, mogu i ja, jer je to sad pitanje egzistencije. Kako je to poruka? Poruka je da ne može apsolutno niko. Ne može apsolutno niko, ne postoje zaštićeni. Samo je pitanje trenutka u kome će čovjek koji je organizovao tu žurku, vlasnik lokalno, vidi koliko su oni uhapšeni. Ja mislim da bi trebao danas da bude procesuiran i ja se nadam da će dobiti maksimalnu kaznu koja može biti za to što je uradio. Posebno zbog drskosti i način na koji je to organizovao. Ali poruka svima je da nema zaštićenih. Ono što ja hoću kažem, meni bi logičnije bilo da u toku dana ugostiteljski objekti rade uz poštovanje svih mera koje su propisane,
A ako već imamo problem, da noću bude policijski čas. Jer evo primjer... Tako rešimo sve. Evo primjer, recimo, Kennedy. Njemu je potpuno sve jedno. Da li ugostiteljski objekat radi do 12 sati, do 17 časova, do 20, ili ne radi uopšte. On otvara kako otvara i on pravi žurku kako pravi žurku. Jedini način da se to spriječi jeste ograničenje kretanja noću, da se ne može na tu žurku doći, da se te žurke ne može vratiti. Jer prosto u tom tranzitu određene patrole bi neće ne vratiti. Što se tiče komunalne milicije, zatvaranje lokala, nama ništa ne olakšava rad zato što mi... Vi morate proveravati da li su oni zatvoreni. Mi prvo moramo proveriti da li su zatvoreni, a druga stvar, pojavljuju nam se ilegalna okupljanja. Razumete, sad uopšte nemamo predstavu gde su ti improvizovani ugostiteljski objekti. Da li su to podrumi, da li su to iznajmljena... Samo ću vam reći, samo za Kennedy. Mi smo imali 7 dana informaciju da on radi. I 7 dana smo se pripremali kako bi mogli da ga zatvorimo efikasno. Tako da, iako mene već posle mesecima ne spava, mesecima sam na terenu sa mojim ljudima i već smo svi na izmaku snage. Doktori više ne mogu da izdrže u bolnicama da rade i najviše mi iznuđuje kada dođem u toku dana sa nekim i on kaže sinoć je bila žurka, pa zašto sinoć nisi prijavio majstore? Da odemo da prekinemo to. Zašto mi sad govoriš? Mislim, ako se neko takmiči sa komunalnom milicijom, tu nema takmičenja, ovde ne može niko da pobedi. Onda je takmičenje sa životom. Tako je. Sve ono što komunalna milicija ili sanitarna inspekcija ili turistička inspekcija ne otkriju, mi nismo izgubili. Izgubili su oni koje nismo našli. Tako da nema potrebe sa nama bilo koje se takmiči, jer mi niti igramo utakmicu, niti se takmičimo. Mi samo pokušavamo da što efikasnije sprovedemo mere koje krizni štab propisuje, da bismo što pre svi iz ovoga izašli i vratili se normalnim životima. Evo, nada je da će na narednoj sednici kriznog štaba se zaista otvoriti pitanje za početak bar bašti kafića i restorana, shodno lepom vremenu koje nam sledi. Mi smo imali situaciju, ako se ne varam, slike od petka i subote, s njim je bio jako, to su bili jako topli, lepi dani, da su opet bila okupljene, da ti cigani na Košutnjaku i da ljudi zaista izlaze sada i u prirodu i ono što ste vi već pomenuli, kada izađe i porodica, pa i u redu, i kada ih je sedmor, osmor, zato što je to porodica iz jedne kuće, kada govorimo o deci. I naravno je to neophodno, ali sada vidimo da svi oni koji bi seli negde u neku baštu, restorana i kafića, se stacioniraju na jedno mesto i tu se prave guže opet. Pa ne samo to, nego imamo situaciju da većina kafića koji ne rade, ostale su im bašte, nisu isklonili. Ljudi kupe kafu za poneti i sedu. Ko će? Nama bi trebalo 4-5 hiljada ljudi da pokrijemo sva mjesta u gradu i ljudi mogu seste popiju kafu. A u suštini kad pogledate, oni imaju puno pravo da sedu na otvorenoj površini. Tako je. Dakle, niko ne može da im zabrani. Ja sam svakako za to da se otvore barem na otvornom prostoru bašte kafića, da mogu ljudi da sedu, da barem znamo šta kontrolišemo. Ovako nemamo pojma šta treba da kontrolišemo. Idemo i tražimo. Znači, nemoguće. Imate šetališta sad kad je lepo vreme. Svako šetalište u Beogradu je bilo krcato ljudima. A šta da radimo? Mislim, sad kada postavimo logično pitanje, znamo, to je sad okupljenje, kad vidimo ove snimke, nama deluje puno ljudi, ali s druge strane, to su različite grupe koje prolaze, dolaze, odmaju neku distanu. Mogu šetati ljudi, nije nikome zabranjeno šetanje. Tako je. Mi smo također razgovarali sa vama o proverama i praćenju društvenih mreža. Mnogi žele da budu junaci ovog doba, da kažu da korona im ne može ništa i da na taj način pobeđuju koronu tako što će na Instagramu konkretno ili na Facebooku u live prenošenju pokazati kako slave, kako pevaju, sviraju, kako su se okupili. Da li se i dalje prate društvene mreže i na osnovu potencijalno lokacija gde se može ustanoviti, gde se okupljenje vrše, da li ekipe idu? Svakako, pratimo i društvene mreže, ali od ključnog značaja za naš rad jeste saradnja sa građanima, prijave građana, da prijave gde postoje okupljanja. Između ostalog i Kennedy su ljudi podnosili prijave. Meni je žao samo što ja objašnjavam kako je Kennedy radio i što objašnjavam koliko smo imali problema. Da ljudi shvate da to što nije ranije zatvoren, nije zato što neko nije hteo ga zatvori, nego nije imalo načina ranije zatvori. Da moramo milion stvari da složimo, da moramo budemo sigurni 100% da je lokal pun, da bi nam tužilac dao saglasnost da možemo da uđemo unutra. Zamislite da sad da provalimo u lokal, a tamo nema nikoga. Znači, moramo biti 100% sigurni da neko ima unutra. Tako da ja... Da, jer nije bilo transparentno otvoreno da biste mogli da kažete oba kazne. Spolja to izgleda kao da ne radi. E sad, komšije koje tu žive, oni ih i čuju i znaju da to radi i vide po parkiranom automobilu da radi, ali moramo budemo sigurni. Tako da moja poruka svima jeste da ne postoji niko u ovome gradu ko je zaštićen da može da radi. Apsolutno niko. Moram da vas pitam još nešto. Mi sad najčešće govorimo sa vama o broju nelegalnih žurki, govorimo o tome kako ljudi poštuju mere. Za šta vas još ljudi zovu? Ranije kada smo govorili o komunalnoj miliciji, dok još nije bila korona, ljudi su imali drugačije potrebe. Da li uopšte zovu za neke druge stvari sada? Zovu. Znate kao, glavni fokus i javnosti svih jeste na korona žurkama i na sprovođenju mera koje propisuje krizni štab, zato što
svi smo više godinu dana smo u svemu ovome i svi smo umorni od svega ovoga. I zato se najviše bavimo time. Svi hoćemo da ovo prođe, ne možemo bez tih svih. Tako je, ali daleko od toga da je to jedini posao komunalne milicije. Da je nama to jedini posao, mnogo bi nam lakše bilo da radimo. Mi pored toga imamo naše redovne aktivnosti, imamo komplet, sve što se tiče zakona o komunalnoj miliciji i komunalnog reda, počeo od nepropisnog parkiranja, kontrole taksi prevoza, kontrole gradskog prevoza, imamo buku u stanu, imamo kontrolu šetanja kućnih ljubimaca, znači milion stvari koje za kontrolu pijaca, za uzeće javne površine, milion stvari drugih koje radimo pored naših redovnih aktivnosti. I dalje se ljudi interesuju, i dalje zovu i priskaču u pomoć. Ako se setimo pre nekog vremena, na samom početku, formiranja komunalne milicije kao takve, ljudi su bili skeptični na koji način ćete vi to funkcionisati i ako se ne varam, izgradili ste veliko poverenje među građanima i u tom smislu da mogu zaista da vas pozovu sa iskrenom željom i očekivanjem da ćete izaći na lice mesta, da ćete proveriti što se i dešava i shodno to imate i sve veći broj poziva. Tako je. Ono što mene izuzetno raduje jeste da raste poverenje građana u komunalnu miliciju. To govori i broj prijava koje građani podnose. Samo ako premotavamo filmu nazad 3 godine, komunalna milicija je uvijek bila u medijima u negativnom kontekstu. Tako je. Iz kog je to razloga bilo, neću da komentarišem, nisam tada bio tu. Od mog dolaska na čelu komunalne milicije, glavni prioritet u radu komunalne milicije jeste saradnja sa građanima, izgrađivanje odnosa, poverenja među građanima. Ono što mene neki dan, ne znam na kojoj televiziji, neko me pitao, kaže, građani se ne boje komunalne milicije. Građani ne treba se boje komunalne milicije. Građani treba poštuju komunalnu miliciju, kao što komunalna milicija je servis u službi građana. Mi smo preduzeli u posljednje 3 godine izmenu niz zakonskih propisa, niz zakona kako bi dobili šira ovlašćenja, kako bi mogli da budemo efikasniji. Ja ću samo napomenuti, postaje možda već i dosadna, ali mojim dolaskom na čelu komunalne milicije mi nismo imali apsolutno nikakve nadležnosti nad taksi prevozom. I svi su govorili kako u Beogradu cveta divlji taksi zato što komunalna milicija nešto neće da uradi. Niko nije hteo javno da kaže da mi nismo imali ovlašćenje. Izmenom zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju kada su nam data ovlašćenja, mi smo u 2019. godini trajno oduzeli 140 vozila nelegalnim taksistima. Danas nemate nelegalne taksiste na ulicama Beograda, danas svi taksisti imaju TX tablice. Na nivou statističke greške bit će pokušaja da nelegalni taksista, ali to uspješno kontrolišemo zato što nam je dato ovlašćenje. Kada je krenula epidemija koronavirusa, svi su govorili komunalna milicija neće da kontroliše, neće kontroliše. Nismo imali ovlašćenje. Nismo mogli ljudima letos da objasnimo u toku leta da komunalna milicija nije mogla da prekine žurku koja se održava. Nismo imali ovlašćenje. U oktobru je izmenjen zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Dobili smo ovlašćenje, efikasno suzbijamo sve to. Tako je za vreme vanrednog stanja i kada smo imali policijski čas, isključivo je to policija radila, interventne jedinice, dakle svi su bili na snazi, ali ne komunalna policija. Zato što nismo imali ovlašćenje. Mi smo u skladu sa ovlašćenjima pružali pomoć policiji, pomagali kao što bi, vidite, svaki građan ima pravo, ako uoči krivično delo za počinioca, zadrži do dolaska policije. Tako to je vaš bio zapravo pozor, da zadržite do trenutka. A kakva je situacija s tim da i tu sada je, da kažemo, i vaš odgovornost, u smislu mogu vas pozvati ljudi, što se tiče našeg gradskog prevoza, da li se tu bune, da li je tu se poštuju mere, kreće toplo vreme, više će ljudi izlaziti napolje, više će provoditi i vreme u tom istom prevozu, zagušljivo će biti. Kakva je situacija što se tiče navike sada poštovanju mera? Što se tiče gradskog prevoza, nemoguće iskontrolisati apsolutno svaki autobus. Preko 1600 autobusa u ovom trenutku saobraća u ulicama Beograda. Nemoguće svaki autobus kontrolisati. Komunalna milicija u toku dana vrši preko 30 kontrola. Ali imate prijave? Pa nema, što se tiče gradskog prevoza nema. Ono što je primetno jeste da ogromna većina ljudi nosi, mislim, ljudi su već navikli da nose maske i ogromna većina ljudi nosi kad ulazi u autobus zbog sebe i onda tu nemamo probleme. I druga stvar, u autobusu ljudi kad uđu svi su zabavljeni svojim problemima, malo ko to sa kim komunicira da bi moglo da dođe do tolikog širenja virusa. Jedino što je zatvoren prostor na tom nivou, ali eto sada. Ali tu se ljudi svakako i više pridržavaju mera. Ivane, hvala vam najlepše. Pratimo nove mere, pratimo i brojke koje nam zapravo govore da li su i te mere bile efikasne i koliko smo se pridržavali zapravo samih mera, a sa vama u konsultaciji proveravamo šta se dešava na terenu, koliko smo odgovorni, jer zaista samo od nas zapravo zavisi kada će sve ponovo raditi i tržni centri, i restorani, i kafići i da možemo samo zajedno, selektivno, ne dobijemo ništa, samo dobijemo produženje ovih mera i ko zna do kada onda ovo može. Hvala vam na pozivu, ja samo da napomenem, ne postoji služba u svetu koja može sve živo iskontrolisati. Ovdje glavni fokus je na edukaciji građana, da samo zajedničkim
tolerancijom i zajedničkim radom možemo iz ovoga izaći. Komunalna milicija je tu da kaže vam najbahatije, ali ako se ne bude ogromna većina pridržavala mera, ne može to ni komunalna milicija, ni policija, ni inspekcija, niko to ne može iskontrolisati u toj meri. Osim da na svakog čoveka ide po jemu policajac ili milicajac, to je potpuno nemoguće. Ali što svakako nije cilj, cilj je da edukujemo ljude i da ljudi budu odgovorni. Hvala vam najlepše. Hvala vam na pozivu. Nastavljamo dalje.